Zarobljen između ljubavnice sa kojom čeka dete i svoje žene, velike ljubavi iz mladosti, majke dvoje dece, dodatno komplikuje porodičan posao s fabrikom oružja. Uvlačenjem u dvostruku igru između države i mafije. Kako se naći na vrhu mafijaškog sveta i mirno gledati na spregu države i podzemlja? Ostati sa ljubavnicom ili moliti ženu za oproštaj i krenuti dalje? Vlast ili porodica? Srce mafije, subotom i nedeljom u 22 časa. Govorimo sa profesorom doktorom Milanom Parivodićem, advokatom, a na koju temu, eto, ostaje da vidimo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, ti si jedan od poslednjih vernika Evrope, kao i ja. Mi smo kao mladići krenuli ka tom projektu, nismo stigli. Ali sad, evo, ohrabruju se evropska nadanja, pojavili se neki novi koncepti, više brzina, da će da nas prime, da ćemo imati pravo glasa ili će mere da budu primenjene, da li ćemo dobijati evropske fondove. Neki kažu, ma daj da dignemo ruke od Evrope, da idemo u BRICS, da idemo s Brazilom, Indijom, ne znam kim, da oni nas više vole nego Evropa, iako smo civilizacijski, otkad postojimo deo te Evrope i te civilizacije. Tako je. Koliko god velike snage pružaju otpor priključenju Evropskoj uniji, taj proces je praktično neminovan. Taj proces evropskih integracija i integracija u zapadnu civilizaciju. To je definitivno postalo jasno sa početkom rata u Ukrajini. Tada je Evropa shvatila i tokom rata shvatila više stvari. Pod jedan, Nemačka ima 100 tenkova ukupno, neke neverovatno male brojke. Znači, Evropa je vrlo nenaoružana jer uopšte nije računala da će biti ugrožena potencijalno sa istoka. Ja i dalje mislim da ona nije ugrožena, ali Ukrajina je užasno ugrožena, praktično pred uništenjem. To Evropa hoće da suzbije i odmah posle početka rata je Scholz najavio da će podigne vojni budžet za 100 milijardi i cela Evropa sada jako radi na jačanju svog vojnog kapaciteta. Takođe, paralelno sa time, Evropa vidi da ima brojne nedostatke u svojoj internoj organizaciji. Jedan od nedostataka je način odlučivanja. Ali Milane, to je, Evropa je sita od proširenja, da mora prvo rešiti svoje unutrašnje stvari. To je govorila i kad je bilo sve u redu, i kad nije bilo rata u Ukrajini, i kad sad se Evropa bavila dinamika sa krizom. Sad pre korone bilo. Tako je, znači, praktično pre nego što se desio rat u Ukrajini, naše šanse da uđemo u Evropsku uniju su bile dosta mršave. Međutim, kako je moguće da u sred krize su veće šanse? Veće su šanse zbog toga što je došlo do oštre polarizacije između zapadnog, liberalnog, liberalno-demokratskog sveta i sveta koji je istočno od njega, koji počinje sa Belorusijom, Rusijom i dalje prema istoku. Ta polarizacija je tako žestoka da praktično Rusija odlučila da se potpuno odvoji od te strateške veze sa Evropom. Kažu, to vezuje za taj čuveni govor o Minhenu iz 2008. Putinov. Uglavnom, dovelo je do toga da Evropa je shvatila da je pod zaštitom Amerike, da je u stvari mlađa sestra Amerike sad u ovoj situaciji, da mora bitno da ojača vojno, da mora bitno da ojača svoj način donošenja odluka, efikasnost donošenja odluka. I zbog toga je izašao ovaj novi predlog u kome oni kažu mi moramo da radimo na dva paralelna koloseka paralelno. To je jedan kolosek je reforma organizacije, interne organizacije Evropske unije, da ona bude efikasnija, da se pojača vladavina prava, da se pojača demokratizacija i neposredna demokratija, se približi vlast narodu, a na drugoj strani paralelno moramo da pripremamo institucije na takav način da mogu da apsorbuju recimo 36 članova.
Oni smatraju da sadašnja struktura institucije Evropske unije je nepodesna iz ovih 27-8 koliko ih već ima posle odlaska Engleske, čini mi se 27, da je nepodesna i da oni moraju da restruktuiraju te institucije. Drugo, u Evropi postoje problemi sa nekoliko zemalja, pre svega sa Mađarskom, donekle i sa Poljskom u pogledu vladavine prava, sa Mađarskom kompleksniji problemi i oni hoće da izgrade mehanizme. Ali te zemlje, takozvane ranije Višegradske grupe, Poljska, Mađarska, da. To je čak i Češka i Slovačka, pa ta je bila i Bugarska, Bojka Borisova. Pa to su zemlje koje su proglašene bile i za fašističke, to su režimi koji nisu ličili na onu staru Evropu. Oni definitivno. A su se pokazali kao efikasni u ekonomskom smislu. I pa te zemlje su brže napredovale od kad je ta liberalna demokratija gotovo ukinuta. Pa ja to su strogi režimi koji su efikasni. To su strogi. Poljski režim je strog režim. Tu Poljska je vrlo podeljeno društvo između proevropskog bloka i ovoga nacionalnog bloka reda, rada, prava i rada i tako dalje. Međutim, i jedan i drugi blok su vrlo antiruski. I vrlo antiruski. I to zajedničko snažno antirusko raspoloženje kod Poljaka. I, s druge strane, ozbiljna rezerva. Ali pojavilo se i antinemačko raspoloženje. Koje, to je uvijek postojalo. Tuže pa, za 1300 milijardi. Tako je. Znači, ja kad govorim o Poljacima, ja kažem, oni imaju samo jednu dilemu. Da li više mrze Rusi ili Nemce? Mislim da a sada, to se menja svaki čas. Menja se iz deceniju u deceniju. U ovom trenutku više mrze Ruse, ali su vrlo podozrivi prema Nemcima. Zbog toga su Amerikancima najpodesniji partner za jačanje. Oni su ključni savjeti u ovom času više nego Nemačka. Apsolutno. I zbog toga se i razvija ta ideja intermariuma, a to je stvaranje jednog koridora vertikalnog od Severnog mora dole do Jadrana i Grčke, koji bi bio u stvari pod snažnijim uticajem Amerike. Čak se govori da će tu biti i Ukrajina. Da, će Ukrajina, i Srbija, Rumunija, i Zapadni Poljska. Balkan će morati da uđe u to. To će biti sanitarni kordon prema Rusiji. To je sanitarni kordon prema Srbiji Rusiji. I Srbiji nude to. Pa ja ne znam da li to nude, ali ti to znaš bolje. Da. U svakom slučaju, ova Evropska unija sada izlazi sa tim predlogom reforme i sa također onim što sam ja zaista očekivao, a protiv čega su ljudi koji su bili onako vrlo angažovani prema pristupanju Evropskoj uniji bili, a to je Evropa u više brzina. Mislim da je to neminovnost, ta Evropa više brzina. Ja sam uvijek govorio, ok, ljudi, ako nećete da nas integrišete u punopravno članstvo, idemo u parcijalne integracije. Idemo u parcijalne integracije po određenim temama. Ajde da uključujemo naše političare, činovnike u evropske institucije. Ajde da stavimo, recimo, Evropski sud pravde kao sud trećeg stepena, jer nama treba jedna revizijona, kasaciona instanca sudska, naš pravni sistem nije dovoljno dobar. I bez takvog jednog kasacionog sistema mi ne možemo da unapredimo kvalitet života Srba koji nemaju dovoljnu zaštitu u okviru srpskog pravnog sistema. Znači, jedna selekcija Milan, tema... Ti si pravnik, vrhunski. Znamo koliko su ljudi očekivali tražeći pravdu, žaleći se na korumpiranost pravosuđa, koliko su očekivali pravdu u Strasburu? Malo ko je dobio. Pa dobijali su je, na kraju su je dobijali. Doduše, često i kasno, ali su je dobijali. I kako da ti kažem, ja zaista mislim da države koje nemaju dovoljan demokratski kapacitet treba da deo svoga suvereniteta delegiraju na one instance koje imaju snažni demokratski kapacitet da bi se građani zaštitili. Ja to ne vidim kao ustupanje suvereniteta, nego kao unapređenje kvaliteta svojih građana i da je to u interesu građana. Sada kako kažeš na ideje da kažemo ne Evropi, da kažemo ne Zapadu, ne Americi, da idemo sa zemljama BRICS-a, da su nam bliže Indija, Kina, Brazil, nego evropska civilizacija. Te ideje pogoduju onima koji hoće neograničenu vlast u Srbiji. Znači, onaj koji hoće bezobručno, bez vladavine prava,
ko hoće da stoji iznad zakona i da bude bukvalno... Dobro, a prvo to je uzeo, šta znači, mi imamo zbrazio. Te društvene, ko ima veze te društvene strukture... Samo naši narkodileri. Tako je. Amerika. Znači, te društvene strukture imaju interes da se ne evropeizira Srbija i da ne uđe u ove zapadnoevropske strukture koje su nosioci demokratije u svetu. Dakle, BRICS... ovdje se fantazira se. Znači, BRICS je jedna grupacija... Jer kažu, javlja se novi svet. Jeste to ekonomski javlja se nova novi sila, svet na nivou... Ali mi nismo deo te priče. Mi nismo ni geografski deo te priče, mi nemamo ni kritičnu masu za tu priču, niti imamo politički uticaj koji je imala Titova Jugoslavija. Kažu da je najvažnije za ovaj BRICS da imaš slobodnu svoju morsku luku. Ko nema prilaz moru slobodan, taj ne može da bude član BRICS-a. I što je interesantno, Srbija je imala prilaz Solunu svoje vremena, imala je koncesiju na Solunu, pa je posle nastala Jugoslavija sa Crnom Gorom, Barom. Pa fantaziramo o Draču, mi nemamo izlaz na morsku luku. I mi ne možemo biti trgovačka nacija bez toga. Su trgovačke nacije, su deo BRICS-a. I zašto mi ne napravimo jednu koncesiju, recimo, sa Lukom Solun, iako je ona sada pod delimičnom kontrolom Kineza, kao i Pirej, na primer. Ili sa Barom, šta god. Ili sa obe. Crnogorci ne dozvoljaju ni Orbanu da kupi Bar, jer smatraju da ne postoji Crna Gora, jer će Orban dati... Bez Bara. Ne, da će Orban dati Bar Srbima. Iako se okupu... Obišli su ovi svetski turoperateri, sve luke. I oni su sad izabrali Rijeku, i Kinezi, i evropski turoperateri, američki, i odustali su od Bara. Bar je postao slepo crevo. Osim Železare Smederevo i rudnika Bor i nešto fabrika u Mađarskoj, oni ništa ne rade. Da. I oni i dalje neće da razgovaraju o prodaji Luke Bar. Iako mi nudimo i revitalizaciju Beograd Bar pruge, ne. Oni smatraju da ako bi Srbi ušli u Bar, da Crna Gora ne postoji. Pa ja mislim da i ne smeju. Iako je Bar dat kao hipoteka Kinezima. Oni su članice NATO-a i oni to ne smeju da urade. Tako ja mislim. Da ne smeju. Ne smeju da urade, pa Crna Gora... Je da je NATO zapravo Bar uzeo kao svoju luku. Pa, mislim... Mogla bi Srbija da izađe jedina koja je članica NATO. Suština pristupanja Crne Gore NATO-u, po mom mišljenju, je u tome da se pokrije taj deo mora. Kao i sa Hrvatskom, i sa Slovenijom, i tako dalje. I Albanijom. Znači, to je bila ideja brzog pristupanja NATO-u tih zemalja, da im je to omogućeno. Koji je interes inače da Crna Gora bude u NATO-u. Tako da ne vjerujem da bi to bilo politički dopušteno. E sad, gdje je šansa Srbije? Šta možemo od ove neutralnosti da dobijemo? Je li moguće da mi ipak imamo najviše stranih investicija? Uglavnom su dobile Nemačke, dok Kinezi nisu počeli da ulažu u Smederevo i Bor. Da. Ili govoriš o vojnoj ili o političkoj neutralnosti, kada kažeš? Mada je to u stvari srodne su pojmovi. Jer kao mi nismo politički neutralni, jer se opredeljujemo za ulazak u Evropsku uniju. Da. Ali smo vojno neutralni, a Ivica Dačić je juče u jednim nacijama rekao da mi nismo ni politički neutralni više, jer smo osudili rusku agresiju na Ukrajinu. To je juče izjava zvanično u jednim nacijama. Da. Ja sam puno razgovarao sa našim diplomatama i ja vrlo pažljivo slušam šta ljudi pričaju kada afirmišu ideju neutralnosti Srpske i u pogledu vojne i političke neutralnosti. Ja, uprkos naporima da razumem te ljudi, ja ne razumem tu ideju neutralnosti Srbije. Mislim da je ona u suštini vrlo opasna. Jako je to doneto u vreme kad si ti bio ministar, to je Koštuničina vlada. Jeste, ali ta ideja meni nije bliska. Ja mislim da ona nije dobra. Ja ne vidim zbog čega bi mi smatrali da je naša procena situacije pametnija od procene situacije svih okolnih zemalja koje se nalaze
u sličnom ili boljem ili u gorem položaju u odnosu na nas, ali u istom geografskoj zoni. Znači, sama činjenica što je 10 zemalja oko nas svrstano, jasno svrstano u smislu ili članstvo u Evropskoj uniji ili NATO ili jedno i drugo, bi meni bila vrlo upaljena crvena lampa da promislim tu politiku. Ja ne verujem u politiku neutralnosti, ja verujem u politiku jasnog svrstavanja Srbije u Evropskoj uniji i u NATO. Mislim da mi nemamo nikakvu šansu da se odbranimo od bilo koje NATO zemlje iz okruženja, a ima ih dosta sa kojima smo nažalost tradicionalno ratovali, ukoliko su oni članovi NATO-a, a mi nismo. Kada Rusija ne može da izađe na kraj sa Ukrajinom, koja je podržana od NATO-a, kako ćemo mi sa nekom okolnom zemljom, ako ne daj Bože, pokažu neku teritorijalnu aspiraciju? Jedini način da zaštitimo teritorijalni integritet Srbije je da se priključimo NATO-u. To je jedini način, jer onda smo mi za istim stolom. U NATO-u Srbija ne bi izgubila ni Kosovo. Ne bi izgubila ni Kosovo. Grčka, zamislite situaciju da Grčka nije članica NATO-a, šta bi im Turci uradili, dokle bi oni sada držali teritoriju Grčke da Grčka nije u NATO-u. Znači, kada uđeš u NATO, tvoje granice su garantovane. I politika neutralnosti je suprotnost tome. Ja ne vidim, uopšte ne razumem rezone koji stoje iza te politike, a koji nisu isključivo funkcije održavanja vlasti. Ali mi smo brzo posle 5. oktobra odustali od NATO integracija, mada je... Đinđić je bio za NATO integraciju, je vrlo jasno. Ali čak i Vojislav Koštunica, kad je na inauguraciji nove vlade, rekao Evroatlantske integracije 2004. Jeste, pa je posle to evoluiralo zbog Kosova. Čekaj, kaj mislim? U vreme onih razgovora o Kosovu 2006. je odustao se od toga. Da, i to i odcepljenje Crne Gore, tako da mislim da su to bili okidači koji su revidirali politiku, ali ja i dalje mislim da je to pogrešno i da mi moramo jasno da postanemo deo onoga sveta kome geografski pripadamo, pogotovo što imamo ogromnu sreću da je to slobodni svet, da je to svet liberalan. Pa nismo mi između Mongolije i Rusije, pa da, ali evo, Milane, pa da moramo se prilagođavati, nego smo u sred Evrope koja je slobodna i ljudi srećno žive. Traže političku stabilnost, njih ne interesuje ni ko je na vlasti, samo ko je u stanju da obezbedi političku stabilnost. I pravnu sigurnost. Oni ulažu. Tako i je. Paradoks je, na primjer, Nemačka najveći investitor u Srbiju, savršene ekonomski privredni odnosi, a s druge strane česti politički sukobi i mi nemamo političku podršku, ali privredno imamo. Je to moguće? Pa, očigledno da jeste. Pa da tamo nije državna privreda. Očigledno da jeste moguće. Nemačka je od najgroznije diktature pod Hitlerom uz pomoć američke i britanske okupacije i jednom mudrošću lidera koji su vodili Nemačku posle drugog svjetskog rata, stvarno denacifikovana i stvarno postala možda najdemokratskija država u Evropi. Oni imaju rezerve prema državama koje su manje demokratske i koje su manje određene u pogledu vladavine prava, u pogledu slobode medija, u pogledu fundamentalne zaštite ljudskih prava. Tako da oni vide Srbiju kao državu koja je sposobna da primi investicije, da ima odličnu radnu snagu, da ima veliku podršku političkog sistema za prijem tih preduzeća. Ja mislim da je naša ogromna šansa u ovome sada praktično odcepljenju od Rusije i u suštini Kine takođe, da mi imamo ogromnu šansu da se industrializujemo od strane nemačke i italijanske privrede. Jer nemačke investicije da ove su najmodernije tehnologije, ali u Srbiji. Da. Mi smo deo i svetske automobilske i svetske avioindustrije. Komponente se proizvode u Srbiji. Mi smo deo i Siemensa. Daj, prave se tramvaji, prave se vozovi, ovde vagoni. Menja se. Mi ne bi te tehnologije nikad mogli da dobijemo sami. Dobro, mi ne dobijamo vrhunske tehnologije, nego dobijamo tehnologije nekog srednjeg nivoa. Baš pre neki dan sam razgovarao s jednim gospodinom koji je mene pitao što ja mislim, da li mi možemo da dobijemo tehnologije mikročipova. Ja kažem, mogli bi kada bi ušli u NATO i kada bi oni bili sigurni o našem političkom, spoljnopolitičkom opredeljenju. Onda bi mogli da razgovaramo o industriji čipova, recimo, koja je vrhunska tehnologija. Vidite da sada sa Tajvana praktično sele zbog opasnosti od kineske invazije
tehnologiju čipova u Ameriku, znači one države za koje su sigurni, naravno, da. Jer oni čak i te nove tehnologije daju i Rumuni i Mađarsko, zato što su u NATO. Da, da, to je pitanje. A nama daju donekoje. Nama... mi imamo jednu nemačku fabriku koja je visokotehnološka za reparaciju određenih motora. Direktor te fabrike mi je rekao da očekuje da ćemo mi dobiti pravu fabriku tih motora, ne za reparaciju starih, nego za nove. Ja mislim da to neće proći, jer to su motori za mlazne avione, čak i ratne avione, da to neće proći ukoliko se mi jasno ne svrstamo ovako kako sam ja rekao. E sad, Srbija ipak napreduje, evo vidimo, i u najtežim situacijama, korone, rata u Ukrajini, privredni rast je zavidan u odnosu na region. Ima i probleme, Hrvatska ušla i u NATO i Europsku uniju, stanovništvo se masovno iseljava. To je trend svuda iz ovih zemalja koje su ušle u Europsku uniju. I ja, NATO ljudi traže. Istorijske migracije, to je nezaustavljivo. Ovdje čak i u Srbiji vidimo kad naručimo dostavu hrane, da li će nam donesti iz Bangladeša, da li Kubanac. Nevjerojatno, Kubanac, evo, Marokanac, da, to su sam ja jedini momci na biciklima koji nam donose. Koji će vozi gradski saobraćaj, imam doživotnu kartu za korištenje GSP. Jer i spadaš u favorizovanu grupu. Ja sam privilegovan. Jeste, i ponosi se time. Da, ja sam pokazao Šapiću, kad ne izvinim. Ko patrijarh Pavle. Ma, da. I sad ja idem na Buvljak u Pančevo, vozi neki Pakistanac. I čak je vozi autobus. Vozi autobus. On ne zna gdje je pošlo. I sad ova kondukterka njemu objašnjava da ide tamo. Ovaj krenuo za Zrenjanin. Ja, umočeni. I na kraju smo stigli preko Zrenjanina u Pančevo. Ozbiljno. Pa Dubrav, to je tako u Njujorku. Tako je u Londonu. Za penzionere turama da sam vidio. Moramo bar malo da ih podučim u Srbiji. Pa normalno, da upoznaju u Srbiji. Da on zna što to znači, da ne otvarava srednja vrata. By the way, Pakistanci su vrlo duhoviti i dobri drugari. Ja sam sticam okolnosti imao u raznim epizodama života neka druženja s Pakistanom. Oni su izvanredni. Čekaj, oni voze... Nasmejani su jako vedri. Ne, voze taksije i u Londonu, i u Njujorku. Pakistani. Pakistani. Dobro, sjajno, fantastično. Toliko za danas. Hvala vam što ste bili gost na jutarnjeg programa.